U Staropazovačkoj opštini i dalje veliki broj domaćinstava i preduzeća problem otpadnih i atmosferskih voda rešava septičkim jamama. U ulici Milivoja Veselinovića u Staroj Pazovi septičke jame veoma brzo se pune. Boško Jovanović ovaj problem ima skoro dve decenije. Problema imam svaki dan, znači mogu bi svaki dan da crpim. Znači ja već nemam ni da plaćam to, niti ništa. A na 100 metara, evo, priključak koji je s leve i sa desne strane, pošto ja radim u vodovodu i znam svaku liniju, svaku tačku. Nas ima sedmor u kući. Zamislite u ovo današnje vreme na plus 30, 35, znači svaki dan deca idu u školu, znači kako? Moramo da se kupamo, moramo biti brati higijena. I Elvira Ignjatović ima sličan problem. Nas je trenutno u kući samo dva člana, međutim moramo da vodimo računa o svakoj prolivenoj kapi vode, zaista, jer se septička jama vrlo brzo napuni. Moji roditelji su ovde doselili 96. ali već tada je bilo problematično. Tako da ide nas dve, ali u 21. veku iznositi vodu, bacati kad se pere veš u kanal ili razmišljati o tome kad dođu gosti, ko kad pušta vodu kada se odlazi u toalet, zaista je neprimereno današnjim uslovima. Imate li prostora u dvorištu za eventualne drenažne jame ili prelivne? Pa ovako kako smo zatekli, nema trenutno, bar su tako ljudi koji su dolazili da pogledaju. Znači, nemamo mogućnosti zato što je trenutno septička jama zaista na nezgodnom mestu ovde postavljena ispred ulaza kuće, a pozadi je nemoguće prići. Dok kod prethodna dva sagovornika nema prostora za prelivne jame ili drenažne kanale, Jan Podlavicki u istoj ulici na kućnom broju 13 je sve to uradio, ali ne pomaže. Izađe mi voda napolje, imam iz drenaže, dvorište mi je puno vode. Koliko vremena protekne da vam se napuni? Prođe, sad kad je suvo ovih dana, prođe dve nedelje, a inače ako je vlažne, nema nedelje, svake nedelje dana. Ovo je 6 kubika cisterna, to mi je mala, ona iscrpi iz jame i dogode da nije ni stiglo tamo, ja pogledam, ona je puna ponovo. To je trošak za domaćinstvo? Kako ne? Jeste, nas ima osmoru u kući, stoji to. Naši sagovornici su jednoglasni da je jedino rešenje kanalizacija. Kažu, priključak na postojeću je ni 100 metara od njihovih domova. Međutim, dok se kanalizacija ne izgradi, nova odluka o odvođenju atmosferskih otpadnih voda pruža mogućnost da se u crpljenje septičkih jama uključe i druga pravna i fizička lica sa kojima vodovod i kanalizacija ugovori ovaj posao, kaže Nikola Milaš, načelnik Odeljenja za komunalne delatnosti i zaštitu životne sredine. I do sad je javno preduzeće vodovod i kanalizacije bilo nadležno da vrši crpljenje septičkih jama i oni su to i radili, manje više uspešno, mada je tu bilo određeni problem jer oni nemaju toliki vozni park da uvek mogu blagovremeno da izađu u susret korisnicima. Bilo je tu više privatnih lica koji imaju takođe cisterni i koje to polulegalno su i do sada radili, a mi smo na neki način ovom odlukom stvorili mogućnost da se i oni uključe u regularan sistem, znači crpljenja septičkih jama, preko javnog preduzeća kome smo te poslove poverili, u smislu da se u skladu sa odgovarajućim zakonskim propisima oni mogu angažovati od strane javnog preduzeća, pri čemu će posebno morati da se vodi računa gde se te fekalije izlivaju, znači koji se sadržaj izlivaju i da ne dođe do oštećenja kanalizacione mreže.